Mislim, ne trebaju da napadaju nikog, nego kažem koja su. Idiotizam, ali da. Ti si našla ono da jedem? Jesam, jesam, da. Pa pitala sam te, ti nisam. Ne, sveća, ne se sećam toga. Miksi, pazi da ne padne sveća. Ajde. I opsednuti. Ja gledam od ozgo, oni samo gledaju šta mi radimo, gonim jelu stol. Ja pazi se ne pravilno što ne ide. Ali, ja samo sedim, brate, slavite. Sedim. Pa ti vidim sam u pravu. Ja ne čujem, ali vidim. Zorica, Ana, neca, peca. Zorica, Ana, neca, peca. A ja sedim tu pričam, pa šta treba, čutim celo večer da blejim sto. Bože, sa šta? Ajde sad, ja ću ovdje kod Miljene zbog noge, tu me čašu. Hoću, čekaj. Pa, okunju, tako je. Pa. Šta jesi bila ovde pre četiri meseca kad je bio pijan, kad Pipo te ima, imaš ligaćice? Šta sam ja sad trebala tu da ustanem i da kažem? Ili ti? No, ja sam rekao sad. Ili ja sam rekao, i ne može niko biti kriv osim tebe za ove sad, jel ti radiš to kroz zajebanicu, jel ti kroz ovo, kroz ono, tako ispada. Pa ti si video, brate, spolja sve. A s njom, nema takve zajebanice? Nema. Ti si video to spolja? Pa ne, da sam vidio spolja, i prije je to bilo, zato sam se ja naljutio na njeg i dok sam bio s njim. Nego nema veze, hajde. Da, zaboravio sam. I šta ja sad tebi da kažem, da nije tako, jesu tijepi. Mora se stresati. I 100% bi se, opet kažem, s obojicom izjema. Nego je nešto ne smije zbog neče. I to je to. Ali nisam ja potegao to. Čim sam ušao pa krenu napad, ja sam rekla, ja čula nisam. Je bilo ko koga nagovorio, svi smo komentarisali, ne se je ustao, dala mu dušica reč. Ima prava da se detno čovječ izraza. Ti meni rekla da imam ruku komentariš? Ne. Jel meni rekao lažno? Ne, ne, ne. Sam sam digao ruku i rekao ono što mi digao ruku, da. Dao se pod kreveta. Niko meni nije nagovarao nikada za komentariste. Ne, Bože, sačuvaj. Treba se ja premestim odande gde sedim četvrta, peta sezona zbog, ne znam, pere žike laze. Ajde, bogati. Udalašnje. Čitav dan frku, sećaš se sa Bakšom koja je izmislila vezano za Miljana, a ništa čovek nije uradio. Ili otkud znam, ja nisam videla. Simptomatično mi je da se isti nešto je četvoro ljudi, uvijek su pričali, nikad oni na kraju nispuno krivi. Ja mi kažem, ispašće Zorica, Bakša, Maja, Sofija, ova, ona, ali nikad oni. Znaš. A evo dečko koji je bio i video i ovde i tamo i sve mu jasno kao dan. Dete koje ne bi slagao ni za šta na svetu.
Svi joj na terapiji, jesi? Ma jesam, ali ništa specijalno.